tad, nikad. Tri dana nije znao za sebe. A dobro, jebi ga. Ja. No, ima sin jednog kabadaja, mlađi sin kabadaja, znao njegov, on je... On ima... Evo sad ga sad sa mnom poredi. Ne, ne, gledam sad, on je rađen sinu, on ima jedno 110 kila, ali je... Što ćete? To nije primjera na... Kada si oči da lubra, on su pili vino, poslije toga, pijano oči, pili bi pive, pili vodku, nutrenje, korac, nešto nije. Nije to gledi ga, pričet nije šišta. Ovo je bio moj, nije. Jer je došao od dobra, ali znaš, ona čekšena, sad za jednostav nije, glupa se. Ima liš pa ono gore. Ja, ma ja, ba, je to ono... Voliki je panj, voliki je panj. Ja ima tako piva, ima da nubari čekće. Ja opoli mi panj, voliki. Sve profila. Neće me Majo, vići kud nisam snimao, znači on zamlanicu, tamo da je ljuče snimao. Pa onaj boks, ono, sudari, znam. A ja, bata. Ja ofulim i boks, ono, sve uliko, ono, ja ofulim sve. Ma ja, ne. Počne na lingiš, piš se ovako kriče, pa ovako, pa. A slušaj, to je bio prvi maj. Treći dan na poslu, znači drugi, nismo na treći dan na poslu došli.